Stručnjaci, studenti i volonteri će se tokom dvonedeljnog boravka u selu Temska baviti temama iz oblasti zaštite životne sredine. Od 12. počinje, pravi do 25. Tako da očekujemo sa svih univerziteta da nam dođu studenti, bit će tu i volontera, tako da svake godine bude ko u košnici. Svako ima temu iz struke, zavisi iz koje struke je došao, ali je primatna tema ispitivanje štetnosti mini hidroelektrana na rekama, to jest na rečicama Stare planine. Mi očekujemo i njihovu pomoć u ovoj našoj borbi koju svakodnevno vodimo za spašavanje tih reka. Tokom 12 godina kroz kamp je prošlo oko 2000 učesnika. Svako od njih je u pisanoj formi dao predlog kako unaprediti život u ovom selu. Što iz aspekta turizma, što infrastrukturno, zavisi iz koje struke. Svako napiše to na neki način izgleda mini projekat. Mi to posle na savetu mesne zajednice sve pročitamo i iz toga su se rodile do sad i nekoliko ideja. A jedna od ideja sa ovog kampa je i festival staroplaninskih jela koji se organizuje čitavu deceniju. Jubilarni 10. biće održan 20. jula.